Nastavljamo dalje. Moja i vaša gošća Ljiljana Marinković, direktorka izdavačke kuće Kreativni centar, izdavačka kuća od ugleda i osnovana je 1989. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo da nam kažete nešto o vašoj izdavačkoj kući. Pa kao što ste i sami rekli, već 25 godina postojimo, evo 26. godina. Prošle godine smo imali taj značajni jubilej koji smo proslavili nizom događaja. Kada smo počinjali, nismo očekivali naravno da ćemo trajati ovako dugo ni da ćemo se razviti na način na koji se to dogodilo, ali smo svi srećni što je naša porodična misija, naše malo porodično preduzeće kako je bilo 89. uspelo da se razvije u kuću koja ima blizu 40 zaposlenih, ali okuplja na stotine najkreativnijih saradnika iz naše zemlje i sveta. Evo knjige koje ste mi doneli, da krenemo recimo od njih, je dobila i mnoge su dobile, a evo i ona. Jeste, evo ove dve su bile, da kažem, zvezde prošle godine. Dobile su nekoliko nagrada. Stilske igre su dobile nagradu na samu knjigu u Banja Luci. Nakon toga su Dejan i Simeon dobili zajednički nagradu Politikinog zabavnika, koja je jedna od najznačajnijih književnih nagrada kod nas. Evo, baš juče na salonu knjige u Novom Sadu, Dušan Pavlić, ilustrator stilskih igara, je dobio nagradu za najbolju ilustraciju dečje knjige, što je još jedno priznanje za zaista izuzetan posao koji je obavio. Mnogo je poznatih autora, evo pomenuli ste i ilustratore, da pomenemo neke od autora. Pa tako je, mi smo od samog početka zaista se trudili da angažujemo najbolje ilustratore. Počeli smo sa Bobom Živkovićem koji je ilustrao na stotine knjiga kod nas, a zatim ja mislim da su gotovo svi ilustratori značajni koji rade u Srbiji, radili sa nama i rade još uvek i nadam se da ćemo, kažem, paralelno pratiti i sasvim mlade i ove iskusne ilustratore. Trudimo se da im pružimo što je moguće veći prostor i da zaista u svakoj narednoj knjizi pokažemo nešto novo. Gledalci mogu da posete vašu internet stranicu, vašu Facebook stranicu i da se informišu o svemu. Tako je, društvene mreže su danas naravno nezaobilazan način za informisanje. Facebook stranica Kreativnog centra je izuzetno posjećena i mi se trudimo da tu stalno nešto novo damo. Imamo od pre godinu dana i klub knjižaru Kreativnog centra, to je, da kažem, mesto na kome mogu da se okupe ljudi koji su zainteresovani za dečju knjigu, gde mogu da isprate različite akcije, gde mogu da učestvuju u raznim zanimljivim događanjima za decu i roditelje, a takođe mogu da, kažem, budu naši članovi i da na taj način ostvare razne značajne uštede, popuste i neke privilegije koje ostali čitaoci nemaju. Online kupovina. Tako je. Postoji i edukativno izdavaštvo? Pa mi smo od pre 11 godina izdavač udžbenika i umeđu vremenu smo postali jedan od najznačajnijih izdavača u Srbiji. To radimo zaista na vrlo specifičan i kreativan način i mislim da se i roditelji i nastavnici koji koriste naše knjige raduju tome. Ali ne kažem da je to samo naš utisak. Naše knjige su dobile do sada 5 nagrada na sajmu knjiga u Frankfurtu. To su međunarodne nagrade, evropske nagrade za najbolji udžbenik. Eto, prošle godine je naš Veseli vrtić, to je predškolska radna knjiga, dobila nagradu za najbolji predškolski materijal u Evropi i mislim da je to zaista značajno jer ogroman broj dece u Srbiji može da radi po tako dobroj knjizi. Međutim, mi smo i počeli kao izdavač edukativnih izdanja, tako da već 25 godina imamo bogato iskustvo u tome i trudimo se da svake godine damo nešto novo, nešto što drugi izdavači nemaju. Mislim da su sada prve generacije onih koji su učili po našim knjigama već porasle i sada već imaju i svoju decu. I zaista nam je veliko zadovoljstvo kad se na sajmu knjiga pojave deca koja su nekada koristila naše knjige i sa radošću ih gledaju, a ne kažu to je nešto što ne pamtim baš po nečemu lepom. Na sajmu knjiga ste vi nekako najupečatljiviji s onim bojama, duginim bojama i nekako mislim da ste i posvećeni, ja sam bio i prošle godine, mnogo ste posvećeni. Pa dobro, sam knjiga je posvećen sam po sebi, ali i naš privlačite štand je čitalce. Uvek interesantan, trudimo se da ga dizajniramo svake godine na drugačiji način i da i taj štand iskazuje svu onu kreativnost koju mi skupljamo u našim knjigama. Naravno, mislim, na samom sajmu uvek ima zanimljivih događanja i tu je prilika da se sretnemo i sa čitaocima i sa raznim drugim saradnicima, da čujemo ovako direktno njihove utiske i da možda dobijemo i neke dobre ideje za buduće izdanje. Po nekom vašem mišljenju, da li se manje ili više čita iz godine u godinu, kako privući
čitaoca? Pa ja mislim da se čita drugačije i mislim da su današnji deci koja se, da kažem, i na drugim medijima informišu, uče kroz njih i tako dalje, potrebne drugačije knjige. Tako da se mi trudimo da napravimo moderne knjige koje će korespondirati sa savremenom decom, koje će biti dovoljno brze, dinamične, interesantne i bogate kao što su i drugi mediji koji su važni u njihovim životima. I zaista mislim da se knjige Kreativnog centra po tome izdvajaju. Mi izdajemo nekih 70-ak naslova godišnje, što možda nije tako neki impresivan broj, ali među tim naslovima ima više od polovine naslova koje su uradili domaći autori, što nas zaista izdvaja od svih drugih izdavačkih kuća u Srbiji. Hvala što ste bili gošće jutarnjeg programa. Lepo sarađujemo sa vama, delimo i gledaocima knjige. Pozdravite sve zaposlene i nastavite da budete uspešni. Hvala najlepše.